Zdravo svima! Danas ćemo govoriti šta se dešava u Kazahstanu. Prvog dana nove godine u Kazahstanu počeli su masovni protesti. Ljudi su izašli na ulice zbog poskupljenja gasa, a sada traže promenu režima. Šta se dešava i kako će se sve ovo završiti? Nur Sultan Nazarbajev napušta mesto šefa Saveta bezbednosti, vlada je u penziji, internet radi sa prekidima, a oklopna vozila su izašla na ulice. Kazahstan je zahvaćen najmasovnijim protestima od 2011. godine. Okidač za početak protesta bio je poskupljenje goriva, a sada ljudi traže potpunu promenu režima. Kako je sve počelo? U Žanaozenu i selima Mangistauske oblasti 2. januara stanovnici su izašli na prve proteste protiv dvostrukog povećanja cena tečnog gasa. Mnogi ljudi time pune svoje automobile. Cene gasa u zemlji su porasle na pozadini već visoke inflacije i rasta cena. U početku je to bio lokalni protest u oblasti u kojoj stanovnici aktivno koriste tečni gas. Prvobitni čisto socijalni protest pojačan je antielitom, osećanja, umor od političkog sistema i osećaj nepravde da u zemlji bogatoj naftom i gasom ljudi žive tako siromašno. Dana, 4. januara, protesti su zahvatili skoro sve veće gradove, uključujući i Almati. Demonstracije su praćene sukobima sa predstavnicima bezbednosnih službi. Od 5. januara uvedeno je vanredno stanje u oblasti Mangistau, Nur Sultanu i Almatiju kako bi se suzbila euforija mitinga, rekao je predsednik Kasim Žomar Tokajev. Uveden je policijski čas, pojačano je prisustvo snaga bezbednosti, ograničena sloboda kretanja, oduzeto oružje pojedincima, zabranjen je isto tako ulazak i izlazak. Primećuje se takođe i prekidi interneta. Tokajev preti najžešćim akcijama, ali je primoran na ustupke. Smenio je vladu i smenio Nazarbajeva sa mesta predsednika Saveta bezbednosti. Takođe, narod traži raspuštanje parlamenta. Između ostalog, 165 lica kontroliše preko 50% bogatstva zemlje. Ali ovde opozicija koju zauzima Nazarbajev nije važna. On ima neograničena prava zbog onoga što poseduju, a to je industrija nafte i gasa, građevinarstvo, mediji, internet i bezbednosne strukture. Može da se navede još mnogo primera. Svi oligarsi su u stvari novčanici Nazarbajeve. To su lažni likovi na čije ime se vode sve akcije. I oni su u vlasništvu porodice Nazarbajeva. Ako se Nazarbajev odrekne titule lidera nacije, on će i dalje ostati pravi vlasnik Kazahstana. Šta su ishodi krize u Kazahstanu? Kriza u Kazahstanu polako nam otkriva obrazac koji se više ne može ignorisati. Kao i u svakoj krizi, moramo se zapitati ko profitira. Neki spoljni igrači takođe mogu iskoristiti proteste koji su u toku. Ovo je prilika za neke zemlje da manipulišu situacijom i pokolebaju u sopstvenim Kreml želi da zadrži uticaj na Kazahstan koji je započeo diverzifikaciju spoljne politike. Peking se zalaže za put svile, a Vašington je zainteresovan da oslabi prorusku i prokinesku elitu u zemlji. Slabljenje režima Rusija može iskoristiti da unapredi svoju agendu i ojača političku zavisnost Kazahstana preko struktura moći koje i dalje održavaju veze sa FSB-om. Sa druge strane, ruske trupe su dovedene pod izgovorom da štite režim u Kazahstanu, lokalne Ruse i kosmodrom Bajkanur. Tako će Ruska federacija dobiti kontrolu i još jednu uspešnu realizaciju razmeštanja svojih trupa na teritoriji bivšeg Sovjetskog saveza. Iz ovoga mogu se izvući neke paralele krize u Kazahstanu. Prvo, KGB aktivne mere su evoluirale u klišane revolucije. Postoji paralele sa Moldavijom, Gruzijom, Ukrajinom, Jermenijom i Belorusijom. Sve navedene krize rezultovale su razmeštanjem ruske vojske. Imamo i potiskivanje Kine iz Centralne Azije. Kazahstan predstavlja krucijalnu poziciju za kopneni put svile. Kroz ovaj kineski projekat u Kazahstanu je plasirano preko 20 milijardi dolara kineskih kredita. Kazahstan takođe predstavlja i važnu kariku za energetsko snabdevanje Kine, ali i rutu kopneno povezivanje Kine sa Evropom. Kazahstan je i atraktivna lokacija za kinesku radnu snagu koja upravo dolazi sa kineskim projektima, te ovakva akvizicija od strane Rusije može se tumačiti kao potiskivanje kineskog uticaja. Da je posredi rivalstvo Kine i Rusije, vidi se iz činjenice da bezbednostne strukture Kazahstana nisu pozvale u pomoć Šangajsku organizaciju, već ODKB.
Naročito treba imati u vidu da sever Kazahstana, za koji ruski ideolozi tvrde da je ruska vekovna zemlja, raspolaže 60% energetskih i mineralnih bogatstava. Za danas ovoliko, hvala vam na pažnji i zapratite kanal Centra za stratešku analizu i sajt www.czzsa.org.